Finalno veče popularnog muzičkog takmičenja za decu uzrasta do 15 godina Neki novi klinci održano je u petak u studiju Grand televizije. Za razliku od starih kolega koji su se takmičili prethodnih dana, klinci nisu imali nikakvu tremu i zajedno su čekali početak snimanja. Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo, zašto da isklanjamo kad isto sanjamo? Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo, ludilo da glumimo kad to ne umemo. Žiri ovoga puta nije odlučivao sudbini 14 kandidata. Pitala se samo publika iz celog regiona. Deca uvek izaberu najteže pesme, ali su dosta pažnje obratili i na svoj styling. Ti budi srećan sad što si preko puta. Ti... Styling je mnogo bitan, naravno to utječe na celokupni show i celokupni ugled takmičara. Svi treba da budemo spremni za takmičenje, stilizovani. I spremam sam se u skoro mjesec dan. Pa nije samo važno pevanje, jer 50% pevanje, 50% i scenski nastup i oblačenje, jer ipak ovo je velika cena. Među klincima najbitnije je bilo drugarstvo, a ne kriju i da su stekli prave simpatije i ljubavi. Mi smo ovdje većinom iz razloga da bi stekli neke nove prijatelje, da bi se družili, da bi pjevali što mnogo volimo, a tek onda poslije takmičari, kako da kažem, protivnici. Odlično je bilo druženje, tako da mislim da je bilo sve super. Bilo je ekstra. Bilo mi je super, pogotovo druženje i sve tako. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim. Devojčice. Polude. Lepo se družimo, ali samo kolege. Ono što im je ovo takmičenje donelo svakako je velika popularnost. Svi me podržavaju, svi su sretni zbog toga. Pa reagovali su fenomenalno, baš onako podržavaju me i zaista srećni su zbog mog uspjeha i svega, eto, i ja sam isto prezadovoljna i eto, družimo se, navijamo zajedno i eto. Pa uglavnom imam veliku podršku od svih, naravno i od njih, mojih roditelja, pa naravno pripoznaju me po ulici, slike i to, naravno, sve su. Pohvali me ovi svi jedni druge i bitno je zato što mi ostavljamo utisak publici i oni će na kraju da glasuju za nas i zato se svi trudimo. Pa kažu sladak si, lep si, tako dalje. Voditeljski tandem Ana Sević i Milan Mitrović i ovoga puta bili su na visini zadatka. I oboma je žao što se rastaju od svojih malih drugova. Ova sezona mi je prošla brže nego bilo koja druga, bilo koja prethodna, zaista kao da smo juče počeli sa takmičenjem. Klinci su sjajni, evo i sada u finalu posle 8 mjeseci slušanja istih ovih pevača i ovih sjajnih mladih talenata,
i večeras uspevaju da nas iznenade i zaista da nas oduvaju svojim pevanjem i interpretacijom koja je besprekorna. Stvarno mogu da stanu na crtu svim imenima estrade. Radoholičar sam. Imam ja što da radim tokom leta, ali volim ja da radim na televiziji. Uživanje je zaista družiti se s ovom decom. Bilo prethodnih 3 godine, ne samo ovih 8 meseci, prethodne 3 sezone. Jedno prelepo iskustvo, zajedno učimo, zajedno se smejemo, zajedno smo i plakali, iskreno da ti budem, zajedno smo se veselili, svađali i družili, nismo vikali jedni na druge, podržavali smo jedni druge i zaista mi je drago što je još jedna sezona završena uspešno. I što smo... Iako je više puta najavljivala da će uskoro snimiti novu pesmu, do sada je još uvek nismo čuli. Pa smo pevačicu pitali da li je možda učešće u ovom show programu razlog zašto se to nije desilo. Ja sam planirala da izbacim sada na proleće neku pesmu, jednu od 3 koje su u pripremi. Međutim, shvatila sam da ipak posle svega turbulentnog što se desilo, ne mogu da dam svoj maksimum i jednostavno tu moju energiju na koju je publika navikla, ne mogu da pružim onoj meri u kojoj bih ja to želala i definitivno će se to desiti posle leta. Njen razvod od kolege Darka Lazića bio je glavna tema mesecima, ali su oboje ostali dostojanstveni i na tu temu nisu se mnogo oglašavali u medijima, a Ana ne krije da su ostali odlični prijatelji. Kod mene drugačije ni ne može da bude. Zaista mislim da u životu nikada ne bih dozvolila da bude drugačije, makar onoliko koliko zavisi od mene. Naravno, i Darko i ja smo sličnih energija što se toga tiče i razmišljanja i prosto bi bilo glupo da bude drugačije. Civilizovani smo ljudi, sve stvar dogovora u životu i zaista imamo divno, predivno dete i nema mesta za ružne emocije i ružne stvari. Zanimalo nas je da li ćemo nekada u emisiji Neki novi klinci čuti i njenu ćerku Lorenu. Još kad je bila jako mala i baš naša draga Snežana Đurišić je videla jedan njen snimak i stalno ga pominje. Kada god se vidimo, ostala je bez teksta, gde je Lorena imala na tom snimku 6 meseci, čini mi se celu pesmicu je pevala u tonalitetu i zaista onako je ona bila oduševljena. Ali kao što rekoh, sve će biti stvar njene odluke. Ona voli da dođe ovde u studio na mamin posao, da vidi kako se ovde stvari odvijaju. Prošle godine je bila u finalu, bila je na sceni kada je Blagica proglašena za pobednika i uživala je u tome i dan danas priča o tome. Tako da prosto sve će biti onako kako ona želi. Dok Ana ne bude snimila novu pesmu, uživaćemo u njenim slikama sa putovanja koje redovno objavljuje na Instagramu. Ja volim da putujem i uvek sam dosta putovala, ni ništa drugačije ni sada. Zaista sad se trudim da svo svoje slobodno vreme iskoristim naravno sa svojim detetom i da odemo negde na put i to radim onako kad god imam slobodnog vremena. Trudim se da ga imam što više upravo zbog prikupljanja te energije koju moram da dam publici kada se vratim na scenu sa novim pesmama. Sipaj benzina, srna brzina, samo nemoj da se prodaš. Energija koju Milan Mitrović ima na sceni je neopisiva i razlog tome je svakako druženje sa klincima. Ako je to bila tajna, javna tajna, ja se slažem sa tom javnom tajnom i zaista oni koji rade sa decom se podmlađuju na ovaj ili na onaj način. Meni to prija iz tog razloga zato što ja želim zauvek da ostanem na neki način dete i svi u mojoj okolini to kažu da sam ja jedno dete u suštini i mislim da bi svi trebali da se ponašaju bar na momente kao dece ili se tako osjećati lepše. Iako je na kraju Milan taj koji saopštava ime pobednika, pevač priznaje da mu taj trenutak nije ni malo lak. Ranije iz početka sam hteo da pravim malo veću famu i frku, ali jednostavno kad ih vidim da, to su deca, znaš, da su Zvezda Granda, mučio bih, vidi koliko je nas mučio Popović, tu nema ništa strašno, ali kad su deca u pitanju treba biti malo blaži. Jer naše se kože znaju, a duša na dušu ne da, sa drugim na tren poletim, pa ti dođem posle svega. Publika je imala priliku da u revijalnom delu uživa u nastupu Andreane Čekić. Meni je jako drago što sam pozvana večeras da budem deo finala Neki novi klinci. Meni je jako drago što ovaj projekat uopšte postoji zbog sve te dece koja i treba da pokažu svoj talenat i eto, nadajmo se da će najbolji da pobedi i da će nekako svi da naprave neku karijeru kroz život. Kažu da su deca najvatreniji fanovi, što nam je potvrdila i atraktivna pevačica. Ja znam po sebi koga sam volela i slušala kao mala, to je tako i ostalo.
i uglavnom me nisu razočarali kad sam ih upoznala. Ona ne krije da je od malena imala svoje idole i sa ponosom ističe na koga se ugledala tokom odrastanja. Ja sam uvek rado pričala o tome. Prvo je tu bila Brena, naravno, posle Ceca, pa Dragana Mirković i generalno Južni vetar i svi oni. Tako da odrasla sam uz dobru i zdravu muziku. Žao joj je što u vreme kada je ona bila mala nije bilo ovakvog takmičenja. Tada naravno nije postojalo takmičenje za decu, kao što je to, hvala Bogu, danas. Meni se ovo jako sviđa. Da je to bilo, ja bi sigurno se takmičila. Ne bi imala ništa protiv da jednog dana njena deca požele da se takmiče i pođu njenim stopama. I u tome će ih podržati. Ako bi moje dete sutra želelo to i ako ja vidim da treba da se bavi ovim poslom zato što ima izvanredan talenat, ja samo to mogu da podržim. Mislim, ja bih bila idiot kad bi rekla ne možeš, znaš, ići ćeš, ne znam, u medicinsku školu i sad, znaš, jer se to meni ne sviđa. Mislim, ko sam ja da odlučujem o tuđim životima pa i o životima svoje dece. Ovogodišnja pobednica je Vanja Knežević, koja je pobrala najviše simpatija publike. Pored nje, pobedi su se najviše obradovali i njena porodica i prijatelji, koja je na kraju i zapevala pesmu sa kojom se Vanja predstavila na takmičenju. Jeste ovako slavi publiku? Hej! Ovako se slavi! Ovako se slavi, brate! Hvala svim glasačima koji su glasali za moju Vanju, moju djevojčicu i oni koji su glasali sve kandidate, svi su bili sjajni, ali Vanja je prvo. Hvala vam puno, volim vas sve, ja sam presrećna. Želim da se zahvalim svojoj porodici Knežević i naravno porodici Filipović, svima koji su glasali u svom gradu Kneževu u Banja Luci, mojim prijateljima, mom razredu, prvom jedan, svima zaista presrećna sam, svoju muzičku školu i opusku muzika, hvala vam svima, ne znam šta više da kažem, toliko sam presrećna da je, ne znam, nemam riječ. Tokom cele sezone Vanja je bila sjajna, te nije mogla da sakrije suze kada je proglašena pobednicom i dok je primala čestitke sa svih strana. Ovo je neopisivo, definitivno. Ovo je neponovljivo i neopisivo. Ostaje nam da na jesen vidimo i čujemo novu pesmu pobednice ovogodišnje sezone emisije Neki novi klinci.